Stevan Musilović, 5 tekem je za nami, 9 točk, sledi gostovanje v Mariboru, možnost za skok celo na vrh. Pa, gostovanje u Mariboru je najlakše gostovanje i najlepše gostovanje, ali idemo ekipi koja je ubedljivo najbolja na ovim prostorima i smatram da je to ovako jedna nagrada za sve nas da možemo da igramo u Mariboru na divnom stadionu protiv sjajne ekipe i pogotovo u predvečerje, da tako kažem, utakmice Maribora, odnosno dvomeča sa Dinamo iz Zagreba za Ligu šampiona. In mogoče to za vas kakšna prednost, Mariborčani bodo že z mislimi malce pri Dinamu? Mi moramo budemo ozbiljni i da kažemo da mi ne možemo ni po čemu da se poredimo sa Mariborom, oni su po svemu bolji od nas, oni su po mojoj skromnoj proceni bar 5 godina ispred svih u slovenačkom fudbalu i onda praviti neke analize i procene je zaista neozbiljno. 3 tekme v gosteh, 3 zmage, lepo bi bilo se vrniti iz Maribora neporažen. Pa lepo bi bilo, mi hoćemo svako da probamo da pobedimo bez obzira protiv koga igramo, ali opet hoću da igrači izađu rasterećeni, da shvate to kao jedno praznično veče kad imaju priliku da se mere sa najboljim ekipom, sa učesnikom Lige Evrope, Kupa Evrope, Liga Evrope, a nadam se i Lige šampiona, jer daju sve od sebe. Znači daju sve od sebe bez ikakvih stega, bez ikakvog moranja. Ako je neko i očekivao, što svakako jeste, da mi bi po nečemu možda i trebali da pobedimo Triglava u Kranju, možda po znacima navoda trebali, šta znači trebali, onda niko ne očekuje da mi moramo da pobedimo, da treba da pobedimo Maribor. Znači sa te strane psihološki mnogo je lako igrati takve utakmice, tu se pokaže ko koliko zna, ko koliko može, ko koliko sme, ko koliko ima hrabrosti da odigra utakmicu, a opet hrabrost mislim da nije previše potrebno, jer nemamo mi šta da izgubimo. Mi možemo puno da dobijemo, a pre svega dobijemo eto tako da u jednoj prazničnoj atmosferi i verujem da će to prekstra uveče tako i biti, da će se to osetiti na stadionu kad se očekuju te velike utakmice za Ligu šampiona, da mi baš tad igramo protiv Maribora. To može da bude u mnogo stvari prednost za nas, a možda bude i naravno otežavajuća okolnost, ali da ne razglabamo previše, idemo da igramo, da se izigramo fudbala pa da vidimo kako će biti. Nekaj težav v ekipi je predvsem poškodba Nejca Vidmarja in kar številni igralci so bili na reprezentančnih obveznostih. Pa nažalost, velika naša nesreća da se Nejc povredio, ušao je u formu, jako je stabilan, možda jedan od najstabilnijih igrača u ekipi, pogotovo na ovoj zadnjoj utakmici i zaista je teško za mladog igrača i za mladog čoveka i sportista uopšte kad se povredi. Nadam se da će jako brzo da se vrati i procene to kaže da opet bude onaj stari Vidmar koji je bio do pre 3-4 dana. Najlepša hvala, srečno. Hvala.